Da tuka ili nešto drugo. Jesu kao tako, konja, pa, svaki dan. Pa zašto bi ti sad to vjerovao, da ne vjerujem da nisi svaku večer spavala s tim kao što smo pričala? Nisam svaku večer. Da ne pričam još šta je zgovorila. Nisam mogla njega da gledam, ja sam na tabletama bila. Uglavnom. Ne znam, Boga mi, ja sam ovdje tebe mnogo puta vidio, ne na tabletama, nego na... Da ne kažem čemu, dobro, kad je ono pitao. Dobro, ja sam tebe vidjela. Pa ćeš pričat? Ja sam tebe vidjela sa Nitom, da. Pa šta je problem? Da, pa to je tvoja ljubav bila. Ti si najviše zaljubljen bio u nju, ti si jedini priznao za djevojku. To da sam je ja priznao to, za djevojku, to da. To ti je najveća ljubav. Da sam krenuo da se zaljubljujem u nju. To ti je najveća ljubav. To ti kažeš. To, ne to, ti ka, to si ti pričao. Nikad ja to nisam pričao. To si ti pričao. Nikad ja to pa si ti jedini priznao, da. Ja jesam pa priznao. Pa si duša bolela. Ja jesam priznao, ali ne znači da mi je to najveća ljubav. Ili da mi je uopšte ljubav. To je već tvoj zaključak. Pa si je mazio po celu noć, nisi spavao do 8-9 ujutru, ja sam te gledala. Ja nikad ne spavam do 8-9-10. Ali mazio si je. Pa ste se u toku noći po više puta, da ne kažem šta. Pa bilo i s tobom momenata kad smo, znaš, i sama koliko puta. Sa mnom nije bilo. Jeste. Sa mnom jednom, eventualno dva puta i okreneš mi leđa. A nju grliš, maziš, sve svega da spavaš uz nju kao što sam ja spavala pored tebe, sad što spavam pored tebe, tako si ti spavala sa njom. A meni okreneš leđa uvek. Nije istina, nikad nisam mogao zaspat. Tako, nikad. Nikad. Samo ti započni priču o tim stvarima. Ja sam tebe gledao baš isto kako skačeš na bebici. Ja sam tebe gledala mojima... kako jebeš po celu noć, pa sam i ja. Ja sam u izolaciji sam bio kad ti skačeš po bebici i vrištiš i stanješ. Ja sam bio svjedok, ja sam i vas dvoje. A šta ćeš ti u izolaciji? Pa ti i ja smo bili tad po tržici. A smiješno ti to? Aha. Nije mi smiješno. Ba, jes, nasmijela se. Od muke se smijela. A od muke? A vid kurce? Dobro, prvi si počeo sa Nevenom Savić. Mm-mm. Ti sa seksi karom, kad se tražila od njega ovu stvar, tražila, navodno da, provjeravala da li je pedere. Ne, da. Ne provjeravala, to sam rekla. Pa šta da je htio? To sam rekla. Ti ne bi ti naravno rekla nemoj. Naravno, ne bih. Ja bih sa svima. I sa Anđelom, i sa Menstrom, i sa Lakićem, ja bih cijela kuća da mi jebe. Šta je tebi? Pa što, ne mora znaš da bi cijela kuća, što bi cijela. Što me Lakić ne bi cijela? Ali u tim momentima, aj rećemo da ti vjerujem da ne bi, da je seksi kar htio, ti bi rekla nemoj, molim te. Ne, htjela bi se seksi karom. Ne bi ja sam to radila budalo, da stižu pitanje gledalci i klipovi, ne da proverim njega, nego prvo reakciju da proverim. A proverila sam da je to, da. Da, što sam se šetala sa njim za ruku po ceo dan, u dvorištu. Šta je bilo? Ivan i Jelena se svađaju. Ma šta me briga to? Neće pričam o tom, nego ovaj... Neću da se vraćam na šta je bilo, ne zanima me. Ti što počneš vraćati. Ne zanima me. Pa onda ja tebi samo kažem. Vidjet ćemo kako će kod Boga da prođe. Ja, evo, tu sam ostavila sve što sam radila. Ako sam nekad mislila loše i ako bilo što, neka mi se vrati. Kako misliš mislila loše? Tebi. Ako sam nekad htjela da te zajebim u životu, evo, imaš priliku da me proveriš. Imao si i priliku i da vidiš u nekoj zadruzi nešto. Evo, imaš i priliku i sad. Dobro, neću da pričam o tom sebi. Stvarno mi se ne priča sa o tim stvarima. Mene su za... Koliko ima Željko? 5,5 godina? Malo mi je čudno, Milica Kenez. Sa dvojicom sam bila. Kad mi je spomenula ono da se... Šta je rekla Milica? Uopšte mi nije oduševila nešto kao moja drugarica, nešto nije bila ni pristrasna, ništa. Dobro, jeste ti nahvala, baš. Pa dobro, tebe su svi nahvala. Ma i meni nije niko ništa rekao loše. Ja sam generalno... Meni krivo što nastup nije bio bolji. Ma boli mi uba. Možda
da pokidaš, ako te ljudi ne vole. Možda budeš mrtva pat kako te vole. Ma znam da su ovi gore svi i Austrije, Njemačka i Švicarska da su očekivali. Top je bilo. Neće niko glasati. Možda ti misliš da je bilo loš. Neće za nas niko glasati od njih gore. Vidjet ćemo. Možda skineš tu bubicu, smeta mi. Što? I naočare. Što? Zato što hoću da legnem za zadnje. Smeta mi ta bubica, idem i na živice. Čekaj me, Jana. Evo to, ajde ti na tu stranu, Jana, ovako. Znaš o čemu razmišljam? Zamisli se kraj i imamo goste iznenađenja. I Janjuš sa čašom viske, a u tome Zdravko Bića. Rekao sam ti, ja si Janjuš. Da. Eto, to mi se pada na pamet. A da pjeva pjesmu. Samo tužne noći. Da, ili kafane moja sudbina. Da. Ili prokleta je ovo nedelja. Rokim se moje ne opiš. Je li boli? Kad, ne, sam manje. A da mi pomaže onaj... To da tražimo na kapije. Trebalo bi to tražiti flogac. Da, ja si, ali si vidio da imam ovdje jedno. Ma dobro to, ali... Potkozno, iz... a to mi zna to. Opet je zašlo. Nije, ali... Rekla mi žena da namažem da ovo, ove od hrane što mi je zašlo tu malo i to... Od masne hrane to izlazi. Pa sigurno. Imaš majicu ispod. Znam. A ovo me zanimljaju da boli. Čekaj da vidim. Boga manje. Onaj prvi dan znam kad stisnem ovdje... Čekaj samo nešto da proveram. Molim te što se vlažim. Šta? Dok krckao i dalje. Nemoj jako. Čekaj. Dovoljno ima. Da. Znaš kako krckala se? Znam. Kao koščice da su ti blomljene tu. Dobre, ovdje okolo otoka. Da, je bio već dosta. Da, ali mene strah što krckaju te otoka. A i meni? Ne. A ovdje ti, znaš kako krckaju? Vidio sam. A ovdje ti od vode. Samo ne znam kako meni. Znam.
Sutra. Sutra koji dan? Subota. Subota, ja. Sutra će biti vjerovatno da komentarišemo nastupe, činim se najviše svijeta. Uveče. Po danu. Jo, nelogično mi je da budu, da isto pričamo Anđelu i Anitu, da Anđela i Anitu, da budu nominacije, možda će nešto biti noć, igra istine. Možda bude igra istine. Da. A tamo onda produži se još jednom izolaciju. Pa i hoće. Izgleda da će oni biti potrči se i sve dok je Marko vođa, do iza tamo. Jer vidiš nema ispadanja. Pa da. A ova Anita izrazila želju da bi najviše volila da ostane još jednu nedelju i to će do kraja da bude tako. I onda ne vidim poentu čemu nominacije za 3-4 nedelje, šta je isto da ponavljava. Znaš kako se mena mi ovo? Ja bih držao izolaciju dok ne zvaniče vezu. Znaš kako se mena prokomentarisala nominacija, se čula? Zbog pređašnjih sukoba i postupaka i ponašanja prema matoroj, Anitu šaljem, Anđela ostavljam i sele. Ti nisi bio tu. Znam.